Dragi gledalci, dobrodošli u današnje izdanje emisije Tačno u podne. Baš kao što ste navikli i danas ispunjavam vaše želje, tako da sam sugestiju da pozovem Radu Manojlović ekspresno uvažila. Zdravo, dobro mi došla. Zdravo Marija, pozdrav za tebe i za sve tvoje gledalce. Eto, prošle nedelje, u stvari zapravo pre dva dana su mi rekli dovedi Radu, ima novi spot i eto tebe sa nama. Naravno. Uspela si da se uklopiš, iako znam, malo pre sam se čula s tvojim menadžerom da si prebukirana, da radiš punom parom i dalje. Pa to je dobro. To je dobro, ali naravno uklopamo i gostovanja u TV emisijima, a naravno ti kad si me pozvala to zaista nisam mogla da nikako odbiti. To sam morala nekako da upakujem. Da se uklopim. Reče mi tvoj menadžer da ono što je zanimljivo meni bilo da si već ugovorila novogodišnji nastup. Znala sam, ali kad ste se vi prečuli u stvari, to mi nije mi prijavio. Dao mi neke smernice, neke pikanterije, tako da ću imati što da te pita. Jeste, nova godina je pogođena već pre mesec dana, radimo u Cirihu i 31. ja mislim da će biti stvarno prelepo. Sad ne znam kako štat hale, dijetikon i tako dalje, mislim se tako zove. Između toga stvarno mnogo nastupa, mnogo trgova po Srbiji, mnogo svadbi, proslavi i ostalih veselja. Naravno, Crna Gora, Srbija, Hrvatska, Bosna, region, sve radimo, nestajemo. Da, takođe, kad smo pričali, reče mi da za razliku od mnogih domaćih, zapravo malo koja domaća zvezda je veoma omiljena, osim recimo Ane Nikolić, Saše Matića u Hrvatskoj, da si ti izuzetno dobro prihvaćena tamo. Pa ja stvarno, ne, bolje da si njega onda pozvala da me hvali, a ja naklimam glavom da se smeškam. Zato što ja ne volim to da pričam i nikad nisam u stvari pričala. Mene se pitaju ko je tajna tvog uspeha. Ljudi, ja ćutim i radim. Ja ne pričam o tome, ja ne pričam o drugima, ja ne pljem kolege, ja nisam na naslovnim stranama tabloida svake nedelje, a rezultati su tu. Da. Ovo što bi malo pre zaparalo uši, mnogi kolege beže od svadbi. Ti si rekla puno svadbi, puno nastupa. Znam, neka se oni samo nečkaju i neka prepuste meni sve svadbe ću ja da radim. A ti ćeš da puno svoj blog. Ali ne, čula sam, pazi, to je sad moderno da je sramota. Moderno je da se kao stidiš, kao ne radim svadbe i te proslave privatne i to. Ja se ponosim time i nema ništa lepše. Pazi, diskoteka, to radiš, ponavljaš 2-3 puta godišnje. Ali ako te neko pozove za svadbu, koja je njemu taj dan najznačajniji život, i tebe pozove da mu ulepšaš to veselje, ja mislim da to stvari... I tu, ne znam, on će snimiti tu svadbu pa će gledati narednih, Bože zdravlja, 20, 30, 40, 50 godina i stalno se sećati i stalno sam ja tu, znači... Mislim da nema ništa lepše toga nego ulepšati nekome privatan dan. Bravo, bravo, bravo. To je i to pravi kompliment, poziv na tako nešto. Tako je. Elem, kao što znaš, tema naše emisije su socijalno-društvene mreže. Jeste da si bila više puta gost u emisiji, ali nije na odmet spomenuti koliko si aktivna na Facebooku, Twitteru, da li ih koristiš? Ovako, na Twitteru uopšte nisam aktivna, nemam ni otvoren profil, ali na Facebooku jesam. Koliko mogu, mada je više aktivniji fan tim. Da, evo ovaj fan tim, da, pošto vidim da je dosta pitanja stiglo na temu gde gostuješ, kada ćeš u određeni grad. Dakle, evo ovde si nas najavila. Postoji da postoji spisak tvojih gostovanja, tako? Postoji spisak, ima i kod mene u telefonu ovaj kalendar. Stvarno, to je mnogo nastupa sad da pričamo redom gde, evo, sutra je već svadba u Beču, ali imamo Vršac, pa imamo Zenicu, pa imamo, šta je ovo, izvini, moram da vidim, svadba u Kopru, u Sloveniji, molim vas, pevamo internacionalne svadbe po regionu, jeste, znači, Maribor, Ljubljana, mnogo u Sloveniji isto dosta radim, 26, evo, mogu da najavim kod tebe 26. septembar, Bollywood. Može, znači u Beogradu, jeste, pa da, 24. oktobar, kolektiv. I ne znam više nija. Stvarno, treba da bude, da, izvini, treba da bude Aleksandrovac Župski, Župska berba, trg, to je ovaj, kako se zove, 30. septembar. Pametan piše i tako dalje. Evo da si na tom privatnom profilu. Na privatnom, dobro. Na tom privatnom, sada je gotovo. Sve će najezda. Ne isti. A, ajde malo da se posvetimo pitanjima koje ti stižu. Evo, Adela Binjaš te pozdravlja. Tvoj fan tim te pita kada planiraš da snimaš spot za pesmu Milo moje, da li već imaš neku ideju kako bi izgledala radnja spota? Sve čestitke za nagradu, za hit album godine Radija Studio D.
Pazi, pošto sam sad kod tebe samo, mi se iskoristio priliku da se nahvalim maksimalno. Da, izvoli, imamo sad vremena da se hvala. Bila sam prekiče na dodeli nagrada najslušaniji bosanski rad. Najslušaniji radio u Bosni, radio Studio D, gde su bili Boba Rajević, Jovan Perišić i, ne znam, Rikiti Đugani, Boblas i značajni ljudi sa estrade, jel te, jedne ličnosti. I ja sam, zahvaljujući glasovima čitalaca i slušalaca radija Studio D, osvojila nagradu za hit album godine. Znači, to mi je jako drago, zato što to... Mi smo u stvari pre dve godine sam krenula da pokupim sve te nagrade sa duetom Meše Mala sa Sašom Matićem. I tu smo pokupili u cijelom regionu nagradu za hit godine, duetsku pesmu. A ovo mi je isto mnogo značajno, zato što je ovo nešto što sam sama... Da kažeš, sama stojim iza toga, dakle, hit album Rakana, Rada Manojlović, nema nikog u poredi. Naravno, da se zahvalim još jedan put saradnicima, pozdravim Aspirince, naravno, najbolje na svetu, i naravno Damira Handanovića, i tako dalje, i tako dalje, ali pričat ćemo još o tom. Dobro, a pitanje je za spot, pošto evo ima još... Jeste, sve sam rekla osim toga. Evo i Darko Pesić isto, tako? Snimam spot za Pesić. Ja sam prvo mi je bilo muka i teško da snimim jedan spot, i onda kad sam krenula sa jednim, meni se to osladilo i sad ne mogu da stanem. I snimila sam i spot za Smora na planine u produkciji DM Sat, koju ćemo videti, ja mislim, na kraju emisije, da. A sada, krajem septembra, snimam spot za pesmu Moje Milo, koja je predivna balada i stvarno je po slušanosti na YouTube-u zaslužila da se iza nju uradi spot. A već tamo krajem godine i početkom sljedeće ću razmišljati o novim pesmama i novom albumu. Dobro, evo Mica Krasiva Stanković nas pozdravlja. Veliki pozdrav za Radu, Sanju i našu dragu voditelju Mariju od Mice imitatorke. Najvernije Krasive Milana Stankovića. Rado, spotovi su ti divni, samo tako nastavi. Smora na planine još lepše od prethodnog. Deluješ mi iskusnije, organizovanije. Uvežbala si se, samo nastavi tako. Ja kažem, ušla sam u što. Darko Pešić pita kada će nova pesma. Pa evo, znači, ako bude nešto bolje od Marakane, ja sam poznata po tome da pravim duge pauze, mislim duge pauze, ono, na estradi sam 30 godina i pravim duge pauze iz albuma, da. Ali gledam, ne izdajem singlove po svaku cenu, ono, kao da me ima pošto poto jer će me svi zaboraviti ja, šta ću ja jadna. Ne, nego ne izdajem na svaka tri meseca, je li tako, pošto poto bilo šta, nego čekam pravu pesmu. Između mog prvog i drugog albuma je pauza bilo 3 godine. Ne zato što nije bilo pesama, nego nije bilo jednostavno nečega iza čega bih ja mogla stanem i da kažem to je to. I najgore za pevača je da snimiš nešto i da te sad, recimo, u emisiji pitaju, snimiš nešto i posle 15 dana ili mesec dana te pitaju kada će novi, ali si izdao nešto novo? E, to nema ništa gore. Znači, bolje da te nema, nego da te na taj način nema, mislim. Sa promašajima da se pojaviš tamo. Dalibor Pantić na Twitteru pita, veliki pozdrav za Radu, Božo, vam je pitanje za nju, koja ti je tvoja najljepša pesma? Iako može jedan poljubac. Nećemo sada poljubce, želje, čestitke, to sam rekla da ćemo malo da izbegavamo. Moja, pa ajde neka bude balada Moje Milo. Moje Milo. Dobro, emotivna Luda kaže, Radi da je najkvalitetniji pevač u Grandu. I reci joj da mi peva na svadbi za par godina. Hoću, dogovoreno svadbe, sve radimo proslove, znači. Dobro, Kristina Paula kaže, Rado, prelepa si, kosa ti je super i ne moraš tamo da je nameštaš. Stefan Makić, pozdrav za Radmilu, prelepa je, neka mi pošalje poljubac. Mali Lazar kaže da smo najbolje ribe. Kali Jennifer Fan kaže, pitanje za Radu, kakvu muziku voli da sluša? Pa, najviše volim da slušam ono što pevam, znači narodnjake. Stare pesme Dragane Mirković, stare pesme Stirlane Ermenulić, Vesne Zmijanac, ali naravno da se tu provuče i pokoja Beyoncé, Rihanna i sve što je trenutno aktualno. Ako je reč o uživanju, onom što stvarno volim da slušam, to su stvarno te stare pesme. Šabana Šaulića uživo, Miroslav Ilića i tako dalje. Pravi sam narodnjake. Evo, Lucija Kušalić kaže za početak pozdrava divnu voditeljicu koja uvek u emisiji zove najbolje goste, pa tako i danas moj najdraži Radu Manojlović. Samo reći hvale za nju, želim da dalje ostane jedinstvena, nasmejana i prelepa. Moram samo da kažem... Hoće li biti nastupa u Hrvatskoj uskoro? Najveći pozdrav iz Dubrovnika. Jeste, to je moja... Moram da pozdravim Luciju puno, zato što je ta devojčica bila na svim mojim nastupima duž Hrvatskog, Primorje i Crnogorskog. Eto, slučajno sam pročitala. To je pravi fan i prava ovako...
tako mi je pismo napisala, ne znam, baš sam se onako oduševila. Za te momente se živi kad ti neko piše da u tebi vidi idola u smislu kako sam sve postigla bez skandala, ono, bez dinara u sve krenula i napravila nešto. I lepo je kad si idol mladim ljudima, mladim devojčicama. Naravno. Super, evo kažu, sjajan je novi spot, pozdravljaju te od Verice Nešić Todorović ili Eviđo Mirosavlić, Ivana Aleksić, puno pozdrava. Sve pozdravljaju, i, hvala. Da, sve fanovi pozdravljaju i traže novi spot, pa hajde da ga pogledamo. Ajmo. Pa ćemo da ga prodiskutujemo. Ajde. Idemo na novi spot.